Ne gube nadu oni, a ne gubi je sigurno ni Đoković, jer izvukao se malo pre u svom servis gemu, spasao 2 meč lopte i naravno da je sada mnogo teže, jer protivnik ima početni udarac, a u celom prethodnom delu meča, u prethodnih 9 servis gemova, Federer je morao da spasava samo jednu jedinu break loptu. Međutim, nije gotovo dok se ne rukuju na mreži. Ovde već nema greške. Šteta, bio je drugi servis, neće možda Đoković imati još mnogo takvih prilika da igra poen na drugi servis u ovom gemu koji mora da dobije 15, ništa. Bravo, retko kada smo mogli uopšte u celoj Federerovoj gotovo 20-godišnjoj karijeri da ga vidimo kako na ovu loptu istrčava nazad. To dovoljno govori koliko je svestan značaja i takvog poena na 15, ništa. Samo jedan detalj može da potpuno odvede ovaj meč u drugom pravcu u odnosu na onaj do sada što je tekao. Bravo, evo 15-30. Rekao sam i u prošlom servis gemu Federera da je mnogo bolje počeo da čita Švajcarčeve servise Đoković, ali da je Federer tada sa osnovne linije igrao neke neverovatno dobre i precizne udarce i tako sprečavao Đoković da dođe do break lopte. Evo opet sjajan return obzirom na okolnosti, bolje nije mogao Novak da uzvrati, ali vrlo koncentrisan i odlučan Federer u nameri da napada. Zakoračio u teren na malo kraću loptu, 30 oba. I to je ono čemu sam govorio, šteta, taj prvi poen je bio strašno važan. 40-30 posle tek drugog Federerovog asa u ovom setu, ukupno 8. koliko i jeste njegov ovogodišnji prosek, ima novu meč loptu, prvu u servis. Nije dozvolio Federer Đokoviću ni jednu break loptu u ovako napetom drugom setu. Razliku je napravio taj rani break u setu do kojeg je došlo, jer je Đoković nekako i dalje bio pod utiskom onoga što se dešavalo u prvom setu. Federer je stvarno odigrao skoro perfektan meč, manje je grešio od Đokovića u oba seta, a po broju direktnih poena mislim da je čak imao 1-2 direktna poena više u odnosu na Novaka.